Mlađo, jesi spreman za flot? Jesi spreman? Ne snimaj. Če moraš tako blizu? Evo ti još jedna. Evo ćemo zmiksat malo. Gospodin B. Marinko Matešin je najbolji čovjek za sva vremena. Marinko, čamate za reći? Je vam lipo? Da je lipo vrime Neka je. i da mi se sere, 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 i da mi se sere. i da mi se sere. I da mi se sere. Kada se vino pije, bez rakije zima bije, imam i se i karde, i dolive se vino pije, bez rakije zima bije. Sve pa se ne sapudaje, Bože Bog. Znaš kako denu, se uđe u moje... Sve pa se ne sapudaje, Bože Bog. Znaš kako denu, se uđe u moje tijelo i ne pravi gluposti. Petri Boga! Rada je teška i dug i malo više od 40, a znate to kako je to vas studeno i svi ili neki gre na Vaškaru. A je ih više od 40, 42 stanovnika. Gospodin B. je bio najveća faca studeni i okolici, to se zna i to će biti Vavi. Ne čujem šta govoriš. Evo, ostaće lijepo večer. Ali Linda, moraš odvratiti moraš. Pusti malo križ, šoli. Šta vi dilate vas provodit, jo? Daj, ne pašete nikako. Čuj, ja znam da je sprovoda, ali ne znam da li da se smijeni ili da plaće, ne.